I pored malo kiše danas, svih tehničkih problema, naravno bez toga ne može nikud. Tako ne bi nam bilo ovako zanimljivo da se snalazim u pravi tango u suštini. Čast mi je da vam predstavim Martina i Mirtu, koji će vas oduševiti, nadam se, kao što su i nas. Martin? Y el corazón, y el olor.